tvoje vrijeme se ipak se pisalo i baš o tim seksi scenama iz tog filma, da. A misliš seriji, i seks, serije? Se, da. Mislim, to su... A dobro, zato što je šta, ljubavna scena dvije žene. E, pa hello, pa nema baš to puno. Pa, da, mene to uopće ne, kako bi ti rekla, najnormalnije mi je to. Mislim, ne razmišljam uopće o tome na taj način. E, dobro, i prije si snimala te neke ljubavne scene. Da, i ne mogu reći da mi je to drago snimati. A nije, ne. Pa mislim, nikad ti to nije ugodno, ali fakat svi na setu su super i uvijek svi napravimo sve da se to, znaš ono, što brže snimi, da ti je što ugodnije, znači, da nikome je neugodno. Znači, svima je više manje snimao neugodno. Jer u principu neugodno im je zato što znaju da je tebi kao glumici neugodno, pa i ona kao ono si hoće požuriti. Pa da, ali zato što su to te stvari koje radiš. Mislim, kad snimaš nešto što je toliko intimno... Ili ste baš rođena za tu ulogu i onda tako brzo ju snimite. Pa ne, mislim, pust takve ljubavne scene, ne. To zbilja radiš sve da bi što brže to snimio, da je što bezbolnije. I da što ljepše izgleda. Tako da, znaš, mislim, razno. Napravi se dobra atmosfera. Dođeš, prije toga se probaš sve dogovoriti načelno kako bi to trebalo izgledati i onda niša, ajmo to snimiti. Dobro, znaš ono kao, ali mogu te scene biti onak jako različite. Ne znam, neka takva scena može biti onako artistička više, pa je onako ti neko ugodnije vjerojatno. A neka mora biti neka baš sirova neka. Ona, mislim, da, i to ti sigurno i tata, teže. Ono. Pa možda kad sam bila nešto mlađa, ali zapravo da. Ja čak i nisam, mislim, jesam snimila nešto ljubavnih scena. I to ti ovisi naravno i koji ti je partner i kako si vas dvoje kliknete, pa ti je tim lakše. Ako je neko koji je fakat ok, ako baš neko nije ili baš se teda nije opro ili naš, ne znam, nije ti baš super ono. Ček, znači i to je bilo? Pa da, naravno da je to bilo. Reci imena. Neću brzo. Reći imena. A bilo je svašta, naš, kak bi ti rekla. Ali ovo baš kad sam radila s Marijom Bergam, da. To je bilo super. Ali nas dve smo se baš i privatno puno družile, baš smo bile onak, bilo nam je lijepo raditi, baš smo bile dobre kolegice. Tako da nekak, znaš, a to je neka, lijepo nam je bilo.